Ajde, ja sam spreman. Čekaj, Slavko, kako je tvoje puno ime? Slavoljub. Slavoljube! Da, ali kako Slavoljub imam... neši. Kad kako... bi me ovdje izgovarali Slavođub, Slavođab, Slavodis, ne mogu da izgovore nikako. Ti si Slavođub, ja sam Lođubika. Lođubika, da, aha. Samo što nisam Slavođub, pređu na Blowjob, ja onda sam morao da skratim brzo na Slavo. Jer ima razno raznih idijanaca, svašta im pada na pamet. Ti si, dakle, ti si završio da... kao BJ, ja sam završila kao Čubaka, Čupaka, ona iz... Da. Star Wars. Pa dobro, nema veze. Da, znam, znam, znam. A reci mi, ja mislim da sam ja čak se... nisam spominjala tebe, ali postoji jedan Makedonac koji se zove Slave i njega svi zovu Slave, pošto se to spelo je isto. Da li... Isto, isto, Slava, Slave, oni brljaju sve. Pa pobrkaju se Ukrajincima, pa je sa Rusija, pa se ja znam da je Slava rusko, a Slavo je ukrajinsko. A veze nema veze s vezom, nijedno ni nijedno drugo. Drugo nema veze. Da, ali njima je zanimljivo. To ne znam šta je njima to toliko interesantno. Mi smo im, provalio sam da kad im god kažeš ime, njima je to kao da smo egzotična nacija. Da, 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 da. Da. A najviše me nervira kada sve kažu, oh, so awesome. Kao deca, šta da, je da, da. I sve mu se smeju. Kažeš bu, oni se smeju. To mi je neverovatno isto. Ali dobro, nema veze. Pa to je dobro za mene. To je dobro za mene, ja se bavim stand-upom, lakše mi je ovdje. Da, ti treba da radiš stand-up na našem jeziku i samo da ponavljaš reči, imat ćeš po neki englesko, oni bi se smijeli. To je garantovano, za garantovano dobitak. Jao, jel biješe Adriano Celentano napravi onu pjesmu prije 50-60 godina za Amerikance, gdje pjeva na fake englesko-italijanskom, tako nešto, i u fazonu je kao sve će prodati Amerikancima koliko lako sve kupuju. Ne mogu i... da... Moguće, ali mogu da se sjetim. Mislim da je napravio ovdje i ovi su stvarno, i stvarno jeste postala hit ovdje. Ono. Primaju se iz prve. A, oni se prime na sve. Njima smo egzotik. Nemamo palmi, imamo bagrem, ali egzotično. Da, ali ja malo to i poštujem nekako, jer mislim da smo Balkanci i Amerikanci, da smo dvije krajnosti za neke stvari. Znači, nama je sve ono kao, ta ćeš ti, kaj je ti, mi smo ono, nikom ne dajemo kredita, a Amerikaci je ono kao, oh my god, everything is so amazing. Tako da, zato smo mi malo, ne kažem skeptični, nego tako reagujemo, jer naš balkanski mentalitet je baš suprotan. Ja sam za neku zlatnu sredinu. Mi smo kompetitivni, zato mi ne dajemo kredita, zato što mi svi volimo da smo najbolji. Mm-hmm. Svi mi između sebe volimo da idemo na gore, da se borimo da budemo najbolji. Aj, malo smo iskompleksirani. Kredita. Pa dobro, malo. Pričam i za sebe, nije problem. Ne upirem prstom ni u koga. A sada, da li... To je vrlina. Pa eto vidiš, možda što ti kažeš nas vuče da uvijek radimo bolje i više. A Slavo, ti si software lead engineer, jel' tako? Yes. To je tvoja zvanična titula. Zvanična titula software lead engineer, da. Tako je. A došao si, ti si iz Beograda originalno, yes. Tako? Jesi ti Dorćolac bješe? Da, Dorčar Vračar, taj dio grada, jeste. Dobro, zato imaš taj smisao za humor. Malo, malo intenzivniji. Tako je to beogradska škola. Ja sam živjela, kao i svaki Crnogorac, u Beogradu jedno vrijeme. I živjela sam na Dorčolu. Baš čud. Da, Knez Miletina. Bila sam u Knez Miletina. Bila sam svuda na Dorčolu, imala sam par stanica. Ali imam lijepe uspomene vezane za to. Nemam za konjarnik neke, tu bi bilo predaleko. Mi ne idemo, to je daleko. Već treba da ideš, to je da menjaš autobus dok dođeš do gore. O, nije. Mene 30 kec vozio pravo do fakulteta. Da, direktno. Da, nego samo saobraćaj svaki put da stignem do škole ili uveče kad sam posle predavanja umorna, dok odjašem kući umrem, a ovo sam samo pješke se spustim i onda mi tako bilo lakše. A posljednju godinu sam živjela, i to smatram svojim najvećim ličnim uspjehom, kod Meka na Slavi. Uf, bravo. Da ti bravo. Kažem. I sad je uspjeh tamo preživjeti, posle kad su izgradili, kad su spustili, kako se zove, muzička fontana, pa puštaju 4 pesme da se vrte u krug. To je sada... Preživjeti fenomenalno. Slušati nisam... 4 pesme non stop. To je mislim, tako tortura. Tako sam čuo, nisam bio. Ali sam čuo da se vrte 4 pesme non stop.
to je kao forma neke torture. Ja sam prošla pored fontane, ali ne sjećam se, mene prošla sam kolima svaki put. Nisam čula muziku i drago mi je. Mislim da bi me malo deprimirala. Možda se pokvario CD. Znajući nas, ili se pokvario, ili ga je neko ukrao, ili ide na repeat jedna ista pjesma i nešto nije u redu. Nešto nisu uradili ovi komunalno kako treba. Kako treba. To im ne radi, da. A reci mi, ti si došao koje godine iz Beograda? 2012. A gdje si došao? Jesi došao pravo za New York ili za Miami? Gdje je tvoja prva stanica bila? Ne, prvo sam radio na brodu skoro 3 godine od 2010. tako do 2013. A šta si radio na brodu? Na brodu sam radio svašta. Prvo sam radio kao pool guy. Dobro. Tamo dodavao sam peškire. Glavni zadatak mi je bio da dodam peškir mušteri. Dobro. Ili ovima što se kupuju na bazenu i čistili smo dek, accommodation attendant. Aha. I onda sam posle 6 mjeseci shvatio da to nije za mene. Šalim se. Ja sam 6 mjeseci pokušao da promenim department i uspio sam, bio sam crew welfare koordinator. To sam radio skoro nekih godinu i po dve, da kažemo 3-4 ugovora i onda sam posle toga prešao da budem computer system specialist. I taj ugovor kad sam trebao da odem kao computer system specialist, posljednji 2013. nisam, nego sam sišao i došao sam na Floridu. Aha, ali znači ti si u suštini na brodu počeo da mijenjaš karijeru i da ideš u pravcu ovom za software lead engineer. Nije se to desilo? Pa da, to se desilo sasvim spontano kad sam došao u Ameriku. Mm-hmm. Da, na brodu je počela cijela ta operacija da pokušam da se probim negdje van naših prostora. Mm-hmm. A šta te motivisilo da odeš iz Srbije? Šta ti je, šta ti je glavni razlog? A glavni razlog je nisam više video sebe tamo da mogu da napredujem. Nekako mm-hmm. je sve došlo u jednu situaciju da si nekako se osjećaš zatvoren i da ne vidiš da će nešto biti bolje u narednom periodu. Mm-hmm. I onda kada dođeš u situaciju da ti ne vidiš da može da bude bolje i ne vidiš sebe, da ti možeš u tom sistemu da napreduješ i kao osoba i kao svet, i onda gledaš šta su ti opcije. I prva opcija je bila da odem na brod. To je bila najrealnija opcija, da odeš negde preko. Nije me ne zanimala ništa od tih zemalja u Evropi, me nisu zanimali, pošto mislim da ni tu nema nekih velikih pomaka. Razlika, da ti možeš tako pomaka, ti možeš tako lako da promeniš karijeru. I onda sam rekao, ajde idem na brod, pa ću onda da vidim šta će da se dogodi dalje. Da, u Americi možeš da promeniš koliko god hoćeš karijera. U Americi može sve, da. Ja sam u Americi doživio da može sve. Ja sam čak bila i bankar, kako zanimljivo. Da, pa sve. A sada sam klon. Može. Ja znam, poznajem ljudi koji su bili u baru pa su sada piloti i to voze commercial planes. Možda znamo čak i zajedničke prijatelje neke, ali znam, u Nikolu, Americi sve može. Znam Nikolu. Nikola i Marka. Da, Marka Knežić. Ako Bog da, bit će mi gosti, to mi inače velika želja. Da. Baš sam skoro pričala sa Nikolom, zato što pritom Nikola je teški car, to je jedna tako... Da, on je kralj. On je toliko komičan, toliko jedna zanimljiva osoba, ali moram ti reći da je Nikola jedan od likova zbog kojeg sam ja prestala da se plašim letenja. Ne sad skroz, ali mi je mnogo pomogao i baš kad je bio u New Yorku smo sjeli i pričali, sasvim slučajno sam krenuli u tom pravcu gdje sam ja rekla zašto se bojim, čega se bojim, zbog čega imam strahove. I ja mislim da je on nekih sat vremena meni toliko, sa toliko strpljenja. A pritom, znaš kakav je Johnny? Johnny je onako jedan olađeni komičan lik. Da, on je skroz flagman. Više zezanje onako nego. Da, više zezanje, da. On je toliko meni školski pristupio. Znači, tako mi je za svako zašto dao zato. A ja kad imam objašnjenje na racionalnom nivou, onda mogu sebi da smanjim strah. Ne znam kako to da ti objasnim. Da. Znaš, pa kad razumeš što kad se razumijem... događa, svi imamo strahove, da, i te iricijalne strahove gdje onda pokušaš da raščaniš sve šta se stvarno događa, kada dođe do situacije da si u strahu, ti otprilike već znaš da ne može ništa da se dogodi, da. Jer imaš određeno znanje. Uglavnom mi se svi plašimo iz nekog neznanja, a kada paničimo, mi smo već napravili film
u narednih 30 koraka i tebe plaši zadnji korak, a uopšte nemamo predstavu šta se događa do tog koraka da bi došlo. Tako je. I onda tako je. Ta panika kreće, onda ti se plašiš osjećaj panike, tu ima sad milion stvari. Da. A baš posle pričala i sa Milenom, Miljanovom ženom. I ona je isto pričala sa Johnnyjem i njoj je pomogao i to mi je bilo ideja da ih zovem, zato što mislim da stvarno, ako je meni koja sam morala da pijem tablete pred let, uspio da smiri um, mislim da može da pomogne. Uopšte nije loša ideja. Može. Odličan, on je super, on je skroz flegmatičan i sve lepo objasni, stvarno je dobro momak. Mislim da ima najbolju energiju za pilota. Mislim da moraš da budeš flegmatičan. Mislim da ja ne bih opstala kao pilot, jer sam previše histerična. Oni vole da putuju, vole da su gore u vazduhu. Ne bi nija mogao da budem iskren. Ali ima to, oni to vole. Znam kad vidit ćeš, ako budeš i pričala nekad s Markom, Marko ima fenomenalno priče, on je počeo da uči školu sa 38 godine. Da postane pilot. Sa 40 godina je radio kao instruktor za 15 dolara na sat, skoro godinu i nešto dana da bi pokupio svat. I onda je dobio posao kao pilot, dobio otkaz posle 6 meseci i nije prestao i evo ga sad je ponovo voz, mislim da vozi sad za American Airlines Commercial. Ali hoću da kažem, on je počeo sa 38 i sa 42, 43, on je sada pilot. On može da pilotira na nek 20 godina, ima fenomenalnu karijeru. I to je ono što je u Americi fenomenalno, što je sve moguće. Da. Ako može sve. Mislim da može svugde sve, ovde malo jednostavnije, zato što se ovde mi dođemo pa se borimo pa moramo, ali mislim da u svakom delu sveta, svako ko je naumio nešto da promeni, je i tekako moguće. Da, i stvarno ni godine, ni vrijeme, ništa nije važno, samo volja, volja neka koju uložiš. E sada, jedan od tvojih ekspertize i zaduženja u suštini, pošto znam da radiš i sa Milenom, ti u suštini regrutuješ i pomažeš drugim ljudima da se treniraju, da se bave tvojim poslom, je li tako? Pa da, to je počelo sasvim spontano, zato što kad sam ja promenio karijeru, svako me pita kako to može, kako bi mogli da promene, šta bi trebali da radi, kako bi trebali da rade. I svako je pokušao nešto i onda je to sasvim slučajno spontano počelo da startujem kao mentorship platformu, pošto sam vidio da trenutno svi koji hoće da budu self-developeri nemaju pravi cilj u kom pravcu bi mogli da idu. Dobro. I dosta se gube i uglavnom svi odustaju posle mesec ili dva meseca, zato što je ovo jako teška oblast i nije nešto što može da se proba, već mora da dođe u momentu odluke, hoću da postanem inženjer, e sada ne bi da idem u školu, zato što škola traje 4-5 godina, i onda pročitaju neki kurs koji traje 2-3 meseca, uđu u taj kurs i shvate da posle 2-3 meseca tu nema nekog napretka i koliko toga ima. I onda sam ja shvatio da u suštini prva velika stvar je kada oni krenu na te bootcampove, svi su fokusirani da ti naprave neko znanje, niko nije fokusiran da ti prvo naprave naviku, da ti budeš tu, da učiš u stvari. Sad, to je poenta da ti nekome stvoriš prvo naviku da uči, onda druga stvar je da mu stvoriš naviku da bude znatiželjan, što mi kažemo ovde curiosity, da uđeš malo iza nekih stvari koje si naučio. I treća stvar je da kada prvi put udariš u zid i shvatiš da je ovo sve da je teško i da je to nije, to treba da nauči da je u stvari tek sada učiš. I onda tu sad imaju razni metodi koje radim sa njima, gde oni rade odmah na live projektima. Jedni koji prođu prvih 10-20 dana obuke, znači to mi ja zovem to kao micro learning, gde ti učiš mali deo i odmah ga primenjuješ u praksi. I pri tome kad neko nov dođe, ti se okreneš ka njemu i ti mu objasniš šta si do sada radio ili ti kažemo izmentorišeš, je jedan od najboljih znakova da će neko nešto da nauči, da će da bude tu. Jer tek stičeš naviku, ponavljaš stvari koje si radio i odmah ih primenjuješ u live. Tako je, a i mislim da... Dok svi ostali dođe, onda ti 3 meseca, niko ne može za 3 meseca ništa da nauči, niko ne može za 6 meseci ništa da nauči. I kad ga me neko pita, ja kažem za 6 meseci, 3 meseca, te jako teško. Možda za godinu dana, za 3 meseca neko može da nauči ko je završio computer science i onda je došao i rekao, to je to, ja već imam veliki background. Ali mi koji smo došli bez ikakvog backgrounda, ja sam počeo da učim, ništa nisam znao o tome. Samo sam pročitao 2013. za 3 meseca da si programer i promeniš karijeru. Ja sam rekao, to je to, sad ću ja da krenem. Uopšte nije tako. To je ogroman proces i dugačak proces.
koji može da se skrati na godinu dana ako se radi pravilno i pametno, a može da traje i tri godine, sve zavisi koliko se stavi akcije u to. Odlično. A želim da te pitam, znači, biti software inženjer je danas jako tražen posao, jako popularan posao, jako dobro plaćen posao. Znači, on ima sve, pritom uglavnom se radi od kuće, koliko sam shvatila. Da, zavisi od kvaliteta. Da, uglavnom, sada firme su počele da rade hybrid u Americi. Aha. Znači, 2-3 dana si od kuće, 2-3 dana si remote. Da. Otprilike kombinuju. Uh-huh. Znači, taj posao ima sve kvalitete u smislu da danas bude jako tražen i popularan. Tako da ti vjerovatno imaš mnogo ljudi koji se tebi javljaju i da žele da budu dio tvog programa. Dva pitanja. Da li svi ljudi mogu da se priključe tvom programu? Znači neko iz Srbije, iz Crne Gore, iz Amerike. Da li ste otvoreni za rad sa ljudima od svuda? I broj dva, možeš li samo da mi kažeš koliko traje tvoj program? I prosto evo recimo, ajde da kažeš ja te zovem, hoću da promijenim karijeru po 65. put u životu, želim da se priključim tvom programu, kako bi mi ga ukratko objasnio da ja mogu da shvatim koji su ono milestones, posle koliko mogu da očekujem rezultate. Evo sad si mi dao dobar uvod sa tim da nije baš 3 mjeseca i ne treba da se žuri, ali kako bismo tvoj program približili ljudima koji su zainteresovani da se priključe? Evo ovako, nema starosno doba i nema šta si radio pre, to je totalno nebitno. Znači svako može da se priključi programu. Prva stvar je, minimum je godinu dana. Uh-huh. Godinu dana zato što u prvih 42 dana mi samo učimo da steknemo naviku da sedimo, radimo i učimo osnovne stvari, neke osnovne stvari koje se dogovorimo. U ovom slučaju su HTML i CSS, pošto gledamo da svi nauče taj front-end development, pošto kažemo, po znacima navoda, oni kažu da je najlakše, ošte nije najlakše, samo je vidljiv i kogod radi može odmah da vidi svoje rezultate toga što pokušava da isprogramira. I prvih 2 mjeseca je samo privikavanje na samo učenje i na neke nove stvari i razvijamo naviku za učenje, razvijamo naviku da postaneš curious, razvijamo naviku da počneš da čitaš i razvijamo naviku da ono što naučiš možeš da predaš nekome. Zato što nisam poenta doći, ja sad hoću da učim. Mnogi koji dođu i koji hoće promijeniti karijeru nisu učili 5, 6 ili 10 godina. Neko nije učio ni 3 godine, neko nije učio nikada, pravilno učio. I sada ti treba da radiš nekome nešto jako ozbiljno, gdje ljudi troše po 4 godine koje je cijela nauka i sada pokušamo da cijelu nauku stavimo u 3 mjeseca je nemoguće. Mm-hmm. Tako da ljudi prvo treba skrenuti pažnju da treba da steknu određene stvari da bi uopšte mogli da uđu u taj deo. Tako da prvih 3-4 mjeseca je samo učenje kako se uči i sticanje navike. Naravno, za to vrijeme se nauči dosta stvari, ali to je samo jedan blagi početak. I onda od 4., 5. i 6. mjeseca krećemo dublje, od 6. mjeseca krećemo jako intenzivnije, ono što se kaže, počinjemo da i da forsiramo jače da se radi, povećavamo sate, pokušavamo da vidimo da li možemo da budemo fokus duže od 3-4 sata za računarom i više, zato što ipak kada se radi u produkciji, kada se radi live, ja nekad sedim za računarom i po 15-16 sati. Nekad ne sedim uopšte, ali nekad sedim i jako dugo, i jako je stresno, treba da se deliveruje. I onda moramo da pokušavamo svima da dočaramo kako to stvarno deluje u stvarnom svetu, da nije samo škola, nego stvarno kako to deluje sa vrlo rigoroznim deadline-om, kad mora da se završi i sve. I onda to otprilike da bi neko mogao uopšte da krene da ide na razgovor za posao je neki 10. mjesec, 11. 12. mjesec, da počne da razmišlja da razgovara za posao. To uopšte nije mnogo vremena, ali to nije mnogo vremena. Jeste i nije. Razumeš? Ili godinu dana je ništa. Kad ovako pričamo, godinu dana je ništa, ali da promijeni život, godinu dana je, da, ali u godinu dana u praksi je ogromno. To je ono što ja pokušam. Kada ljudi od 29. do 40. hoće da promijene posao, uglavnom, tu ima jako puno faktora koji utiču na to koliko neko može da bude istina tih godinu dana. Prvi faktor je život. Da li ta osoba ima full time posao ili nema full time posao i kako će da se prilagodi tome. Kad kažem full time posao, mislim da li ima posao. Druga stvar je porodica.
mnogi imaju decu, ženu, imaju obaveze, porodične obaveze, gde nije tek tako lako i onda dešava se mi kaže, ja nisam mogao, bio sam sa decom ili nisam mogao, išao sam vamo. Šta ja sad na to da kažem? A treba si da uradiš neke stvari. U poslu te niko neće pitati, dobit ćeš otkaz ili nećeš raditi, ili ti neko neće platiti. U vremenu kada ti mentorišeš, mi ne možemo da budemo striktni i moramo da budemo striktni. To je sad sve do osobe koja mora da odluči koliko će žrtvu da podnese za tih godinu dana. Mora svako da podnese žrtvu. Ne može da se, ja ne verujem u to, u taj balans, u životu treba biti u balansu. Ja više verujem, treba biti u sprintu i odmarati, što znači kada radimo, onda radiš u sprintu, tu si i gineš. E, onda kada si to završio i napravi si prvi korak, onda nauči da se odmoriš. Jer ako ti balansiraš malo ovo, malo ovo, malo ovo, onda neće to da dođe na svoje mesto i zato dosta ljudi otpada, jer ne može da isprati dve, tri stvari u isto vreme, jer mi imamo, naš decision making je samo na jednu stvar i ako smo fokusirani na jednu stvar, ta jedna stvar može da se razvije, ali kad smo kad krenemo da gledamo tri, četiri stvari u isto vreme, jednostavno ne ide. Raspliraš se, da. I taj deo isto je problematičan. Dosta ljudi kad krene da uči ima taj FOMO efekat, fear of missing out, što bi rekli, što kažu ovde. To je, uvek misliš da je negde nešto drugo bolje i da će nešto drugo da se izgubi. Kao detovanje u Njujorku. Kao detovanje u Njujorku, da. Te osnovne stvari koje ti treba da si tu, te proste stvari, mi ih izbegavamo zato što su teške, ne možemo da ih razumemo i onda je lakše da odemo negde drugde, nešto drugo da vidimo, možda nešto drugo zanimljivije. I onda je to veliki problem. Koga vidiš da ima najbolji učinak? U smislu, koje su kad vidiš osobine na početku i kažeš, aha, ova osoba mislim da ima šansu da prođe. Šta bi ti bile osobine koje su najpotrebnije? Da vidiš, kad vidiš da neko ima disciplinu ili kada vidiš da je nekom gori pod nogama, da je ili ovo ili ništa drugo. Mislim, malo je random pitanje, ali baš me zanima. Ne. Pa evo sad ću ti reći iskreno. Kad upoznaš osobu što tražiš. Aha. Jako je teško reći koja osoba ima predispozicije da uspe, a koja ne. Mhm. Dešavalo se da i tu se jako puno greši, zato što sve ove stvari što sam rekao na početku, tih prve dva meseca, tri meseca kad učimo, da učimo i učimo da ostanemo tu, to je za mene krucijalni deo. Naravno, ja ću uvijek da kažem, sad iz nekog mog ličnog iskustva, najviše uspevaju oni koji totalno mora da promene, nemaju šta da izgubi, oni moraju da promene karijeru. I obično takvi ljudi i možda promene karijeru, ali možda je promene karijeru u smislu postanu inženjeri, možda promene u nešto drugom, jer te život natjera te da jednostavno izguraš se. Ali ni to nije merilo isto da je to glavni faktor što neko promeni. Disciplina, ne mogu da kažem da je, ti kad vidiš nekog da je disciplinovan, to ne znači da će biti disciplinovan i u ovome što je seo da uči. Znači, ima dosta ljudi koji kažu ja sam disciplinovan, ja nikad ne grešim. I stvarno, ti znaš da su ljudi disciplinovani. Od momente kada uđu u program, ja vidim da tu nema discipline toliko. A ne zato što oni nemaju disciplinu. Ja ne gledam više ni na disciplinu kao na disciplinu. To je sve nešto što može da se nauči i da se ostane tu. Poenta je što kada se udari u zid i kada se osjeti da ne možeš da shvatiš neke stvari, to se događalo i meni, to se događa svima, i jednostavno gledaš, uf, ja ovo ne mogu da shvatim, i ti gubiš volju, gubiš motiv, gubiš sve, i onda pokušavaš da ideš okolo, da radiš neke druge stvari, od stvari onih koji treba da radiš, i polako se odaljevaš od kursa. E, zato je mentorship platforma i taj mentorship program je dobar, zato što mi pokušavamo da ne dozvolimo nikome da iskoči iz tog koloseka, i onda kroz priču pokušavamo da shvatimo šta je problem, jer tu nije samo učenje i software engineering, to je totalno nebitno. Tu su mnogo drugih stvari jako bitnije da se premoste od samog učenja. Znači ti imaš taj neki psihološki pristup u suštini. Da, sad moramo da čitamo i psihologiju, pa sam sad zvao i prijatelja koji je psiholog, koji radi taj cognitive behavior, zato što je jako je poenta da vidimo zašto kada je teško ljudi odustaju i kako ih zadržati da ostanu tu i pomoći im da prebrode te krizi. To je, taj deo je nepremostiv i to je zato mnogi bootcampovi sada i mnoge IT škole, svi oni imaju ogroman problem, imaju veliki problem, oni prodaju kurs
ali koliko je tih ljudi zaista završilo i položilo i zaposilo se? Jako mali. Kada se zaposle, ako su uspeli da prođu da intervju, koliko je njih uspelo da opstane duže od 6 meseci na poslu? Ja znam njih dosta koji nisu uspeli da opstanu i već rade druge poslove i rade nešto drugo. To je zaista greota. Samo zato što su tu neke stvari koje se ne nauče kad treba da se nauče i onda na long term nemaju, na taj dugačak period nemaju rešenje. Nemaju rešenje. Da. Da. To se stalno... Ono što se kod mene događa je da kogod me zove, znaju ovi momci što im pomažem, ja sam jako realan u tim stvarima da bez godinu dana nećete završiti ništa. I znaju, ima jedan Nikola, on je uspio da se zaposli, on zna koliko sam puta sad u tom posljednjih 3 meseca, koliko smo čak dolazili u teške rasprave, zbog čega ne daje maksimum, zbog čega sad posustaje kad je na samom kraju. I ima toliko stvari koje su sem učenja jako bitne da bi se opstalo. Ali to nije samo u software inženjeri, mislim da je to u svemu. Ja mislim da mentorski program, kogod je bio sa mnom i radio, je uspio u nečemu drugom brže da se ostvari, možda je našao nešto drugo, samo zato što je izgradio naviku, naučio je kako da izgradi naviku, da bude tu i da sedi i da pokuša da nauči nešto i da napravi. A kako ti motivišeš samog sebe? Jer ti moraš da imaš snagu da nosiš sve ove različite situacije, različite ljude, njihove navike, njihove probleme. Očigledno si odličan problem solver, znaš da posložiš kako treba. Kako ti samog sebe disciplinuješ i učiš i kako si došao dotle da imaš i strpljenje i snagu? Pošto je za ovo potrebno, ja bih rekla, najviše strpljenja. Jer dok ti govoriš, ja sam malo nestrpljiva osoba. I onda dok ti govoriš, ono kao kako ljudi odustanu, to je rekao, ja bi definitivno tu malo počela da vrdam. Jer ja kad sam isfrustrirana malo nečim što ne mogu da riješim, pogotovo recimo matematikom. Matematika me uvijek i fizika iritirala, ja odmah dignem ruke. Tako da bi meni strpljenje bio najveći problem. Kako ti sebe držiš u kolosijeku? I kako si došao do te tačke da imaš tu i mentalnu snagu i fokus? Pa to je sad odlično pitanje, da si me pitala pre 6 godina kad je to se prelomilo, sigurno bi dao drugi odgovor. Aha, šta bi mi rekao prije 6 godina, reci? Pa recimo, i sad da počnemo dalje, šta bi rekao sad iz ovih godina? Sada mi je mnogo lakše, zato što sad više nemam nikakvih motiva. Sad sam to što sam teo da postanem. I ti kada si dobar onome što radiš, ti ćeš non stop to i da radiš. Samo ćeš da gledaš da se nadgradiš. Kada mi primetimo da smo u nečemu dobri, ti samo gledaš i tebe to zadovoljava ispunjavati i onda gledaš samo da budeš još bolji, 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 bolji. Ako si recimo ljudi koji trče i istrče 5 milja, onako istrče 5, on će i 6. i 7. i onda je samo pitanje kada će da stane, na kojoj milji će da nađe balans. Tako da i sad iz ove perspektive ja više nemam nikakvih motiva. Ja sad sam uživam u tome što radim, zato što mi je posao dao neverovatne benefite, tako da mi je iz te perspektive više nemam taj neki da mora da se motiviše. Ranije je bilo pakleno. Ranije je bilo baš pakleno zato što to su noći. Radio sam, u jednom trenutku sam radio 2 posla, ponekad do petka sam radio bazene, onda sam sreda, četvrtak i petak i subota radio na Vale parkingu i onda sam kombinovao 2 posla od po 8 sati, to je nekih 60-70 sati provedem samo radeći i na sve to sam učio. U tom trenutku glavni motiv mi je bio samo lifestyle da promenim. I ništa me više nije zanimalo. Samo lifestyle da promenim. Jer sam video da na dugačkom štapu ja neću izdržati da radim tako 2 posla, da trčim, da nemam godišnje odmore, da ne mogu da otputujem kad se meni ori. Onda mi je glavni cilj mi je bio da promenim samo svoj lifestyle. I onda mi je to bio glavni pokretač prvih nekih godinu dana. Onda sam shvatio da taj izvor motivacije je presušio se. Pogotovo ništa nisam razumeo, nisam imao pravog mentora. Tek sam dobio mentora posle druge godine. Sam upoznao momka Nemanju s kojim sam pričao, koji je već bio u poslu, koji je završio fakultet i već bio u poslu. Onda mi je on davao neke direkcije da ne lutam. Sam ja lutao mnogo. I kupovao sam mnogo kurseva. Gde god je šta izlazilo, ja sam uzimao. Tako da i drugi pokretač mi je bio... Nisam mogao da razumem dosta stvari, nikako nisam mogao to razumem. I onda me samo zanimalo kada ću uspjeti to da shvatim.
Ja sam čitao sam svašta, kliknuće, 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 nije kliknulo. Meni je skoro nije kliknulo, skoro godinu i 9 mjeseci mi nije kliknulo. Ali kako si ti uporan? Ja, to je toliko zadivljujuće, stvarno, svaka ti čast. Ono, ja ne znam koliko bih ja imala strpljenja, ali ti stvarno si to odradio junački. Pa svim, kad dođeš u situaciju da više nema nazad i da sad hoćeš to po svaku cenu i da nećeš više, da ikada ono što oni kažu kao zapali mostovi za sebe, ja sam zapalio sve mostovi i rekao sam ja ovo ću da uspem ili ništa drugo. I ništa drugo me više nije zanimalo. I nažalost na tom putu ja sam žrtvovao mnogo stvari. Šta misliš da si žrtvovao najviše? A žrtvovao sam svoj privatni život. To je jedna od žrtvi koja je bila. Jer zamislite sad, tada sam bio u vezi, dugoj vezi, radio sam 2 posla i pustam, pravo s posla sam išao u Starbucks, pošto nisam mogao da radim od kuće. Tako da mene nikad kući skoro nije bilo. To je jedna stvar koja je morala da trpi žrtvu. Druga stvar, socijalni život je u jednom trenutku počeo da mi trpi. Nisam mogao da se viđam sa prijateljima, sa drugovima. Bio sam se skroz, da se, što se kaže, izgubio. Oni sad ja sad čitam razne klipove, idi u izolaciju godinu dana. To sve dođe nesvesno. Kada odlučiš da se nešto dogodi, to sve nesvesno dolazi. I ti nesvesno odeš u izolaciju, nisi ni svestan da si u izolaciji. Da je u jednom trenutku su mi prijatelji rekli, idi druži se malo, ostavi kompjuter, nisi koder. I onda su... To su neke stvari gde ja odim pa se vidim sa druga, vidim se sa prijateljima, odigra se košarka ili fudbal, da ih vidim i svi krenu dalje, da idu dalje, ja okrećem i imam stvari koje moram da uradim. Tako da, dosta stvari je žrtvovano u tih godina. Ali ja jako vjerujem. Izvini, ja te upadam. Ali... Ništa, ne, kaži slobodno. Nego, motivisao si me na jednu, to jest, nešto što si rekao mi je kliknulo u glavi. Ja stvarno vjerujem u to da nekad kad kreneš da radiš nešto novo, you have to burn all the bridges iza sebe. Moraš da zapališ sve mostove i da počneš. Ja sam, evo recimo baš i za podcast sada i za 1000 nekih stvari koje radim ove godine, osjećala sam se da... dok sam radila druge poslove, sad kada radiš, prošle godine sam radila recimo dva različita projekta, da. Od kojih je jedan zahtijevao mnogo, mnogo sati u toku dana, mnogo posla. I kao ajde počet ću i podcast. Mislim, shvatila sam da jednostavno moram nešto da ostavim. Jesam bila ja... comfortable ovamo na poslu i znala sam koji su mi sljedeći koraci. Ali sam osjećala da ne grizem dovoljno za stvari sa strane, za one koje meni znače. Tako da, taj moment da ono kao, ne, ja stvarno želim da radim nešto za sebe i da radim nešto svoje, moraš malo da napraviš veliku promjeru. Mislim, kad si ušuškan, da nećeš da grebeš dovoljno. Ne moš. Nije to... Ja sam sebe morala da stavim u tu situaciju nekako, da bih sebe možda malo motivisala. Sad nemaš izgovor, sad ti je... znači, da se posvetim i stand-upu i putovanjima za to i sve što dolazi sa tim, morala sam da nekako presječem svoje prioritete. I stvarno ima nečega u tome da nisi comfortable. Ne, pa ti ne možeš da budeš, kad menjaš karijeru ili bilo šta učiš i uđeš u sprint. Zato ja kažem, ja ne verujem u balans. Ja stvarno ne verujem u balans. Ja mi neko dođe, ja balansiram život, ja kažem, dobro, presta se raspravljao jer ja iskreno ne verujem u balans. Ja mislim da kad se prave radikalne promjene u životu i kada krene nešto se uči, ti moraš radikalno da promjeniš u životu stvari. I treba da sedneš sa okolinom i da kažeš, mene nema, ja ovdje krećem da radim, mene nema ljudi godinu dana. I sad je to lako, ti kažeš tu prvih 10 dana. Ali poenta je ne reći nikad, zato što se to sam skoro čitao negdje, to se zove mental masturbation. Mentalna masturbacija, kada ti imaš gol i odmah ga svima kažeš i svi ti kažu bravo, to je to, ti dolaziš kući i ti više ne krećeš da radiš gol. I to se milion puta dogodilo sa mnogima s kojima sam radio, da su oni istrubili svima, počinju da uče, počinju ovo, ono, i ništa se nije dogodilo. Na sreću, ja obavezno kad nešto imam neki gol i nešto hoću da uradim, ja obično idem svima pričam, ja isto volim svima da se pohvalim, to krećem od sutra. Ali na sreću moju, ja nikome nisam rekao da počinjem da učim da programiram. I samo sam bio na to fokusiran, tako da ja nisam mogao da dobijem odličan pozitivan feedback tih dana. Tako da sam ja bio sam sa sobom i kad bi rekao pitao što radim, pa rekao, nije bitno, učim nešto. E onda kad sam shvatio da ne mogu to da naučim i da ne mogu da prelomim, da ne mogu da kliknem, ja sam tek onda još više krio šta tačno radim. Da se ne bi osjećao glupan, ako pita
čekaj, ali evo, učio si to već 3 meseca, još nisi razumeo, da, nisam teo. I onda na sreću nisam širio svoje golove, tako da bi savjetovao svima kad nešto menjaju, nemojte da kažete odmah šta radite, sačekajte malo, kažite baš to, eto, prvo, ako neko živi s vama, pa njemu nagovestite, sačekajte par meseci da vidite dok će to da dogura, da se razvije navika, da se razvije metod za učenje, da se nauče neke nove stvari, e onda može to da, onda će ljudi da primete da se nešto događa. Tada to treba. E onda kreće to nesvesno ulaženje u to van komfort zone i kako prebroditi kada ste van komfora, to su sada drugi već problemi. E zato ja mislim da mentorship, zato je meni i si dopada taj mentorship program koji dajem ljudima, ja sam shvatio da tu treba da pomogneš čovjeku kada je van komfort zone, kada već mu se sve menja, kad ga nema nigde, da mu pomogneš da se digne iz toga i plus da mu pomogneš da reši neki problem, da ga naučiš kako da reši problem i onda će taj uspeh da mu napravi fenomenalan doživljaj i sve ono ostalo što sada hype, dopamin, serotonin i ostale te stvari, to je totalno sve nebitno. Mi svi opterećujemo tim stvarima, ja sam prvi, mi idemo i čitamo sve te knjige, slušamo podcaste, slušamo Andrew Hubermana, sad ja njega isto lično slušam, pa da. To sad naravno. Te sve hemikalije će doći same po sebe nesvesno kada se ove neke stvari urade kako treba u prvih 2-3 meseca. Da, zahvaljujući Hubermanu gledamo sunce svako jutro, samo da znaš. A, znam, ja isto i gledam i u sunce, gledam i u mesec, sve gledam i sunrise i sunset, tušila se hladno vodom, sve sam ubacio. Ali opet kažem, sve to dolazi nekako nesvesno i prirodno. Ja do tada nisam znao ništa od toga, a sve sam to radio od 2013. 14. i 15. A ništa to nisam radio, zato što to nesvesno dođe iz nas. Ako se postavi te prva 2-3 meseca, ako se postave kako treba, sve će to doći nesvesno. I onda će, i taj kad smo van komfort zone, kada si ti u grupi sa ljudima koji su isto van komfort zone, vi ćete zajedno da isplivate. Nažalost, taj socijalni program je jako bitan. Kogod krene da uči nešto, on mora da se poveže sa ostalim ljudima koji uče, bilo bi idealno istu oblast, zato što onda mogu da vide da taj problem što imaju nisu samo oni, imaju svi. Da. E, to je ono, ja na nesreću nisam imao taj problem da vidim ostali koji imaju problem. Ja sam morao sam da se borim sa svojim demonima, ali svaki put kada sam ja imao ogromnu borbu sa sobom, da li da sad sednem i da li sam mrtav umoran i kako ću, pogotovo kada dođe subota i svi idu napolje ili svi krenu da putuju, a ja idem u Starbucks i dobijam poruke da mi se svi smeju i kao ajde, sad si već postaješ dosadan i naporan. Ja onda sednem i samo kažem sebi da li želim da do kraja života ostanem ovde gde sam ili želim da se pomaknem i koja je ta cena koju moram da platim, a platit ću godinu dana. Mislim, trebalo je da platim godinu dana, platio sam 3 godine, ali nema veze. Pa dobro, u suštini kada vidiš da ideš ka nečemu što ti odgovara, nekako i vrijeme ne postaje toliko bitno. Da li je sad ili sljedeće godine kada znaš da ti je ono što dobijaš na kraju nešto što stvarno želiš i tvoja nagrada, kao da u stvari to i nije toliko bitno. Previše se ograničavamo vremenom. Treba da se, to sam naučila od jedne jako mudre osobe, Jelene, koja je jako uspješna u svom poslu i kaže ponekad je važan datum, nego cilj na koji si se fokusirao. Kaže, ja se ponekad previše, da to uradim u naredne 2 mjeseca, da uradim u naredne 3 mjeseca, ne fokusiram se da u suštini uradiš. Tako je, nego da dam sebi deadline. Ponekad nije deadline, nego samo ono što dobiješ kao, da kažem, nagradu za sav taj rad. I ja se slažem, i to jeste, to je skroz u pravu, ali ima jedan drugi aspekt koji isto je, ti kad radiš nešto i za to nemaš nagradu i to konstantno ide. Opet kažem, to su životne okolnosti, ljudi oko nas trpe sve ono što mi radimo. I nekada ti, ako se ne primećuje napredak u tome što se radi, postaje jako teško, jer onda ljudi i okolina oko tebe pokušava da ti pomogne, misleći da ideš u pogrešnom pravcu, jer vidiš da to ne ide i onda pokušavaju da te vuku dole. Oni te ne vuku dole zato što žele da te povuku dole. Oni te vuku dole u smislu, oni pokušavaju da te vrate na neki drugi kolosek gde ćeš možda biti uspešniji od onoga što je sada. Tako da, zato se mi se vežemo za vreme da što pre stignemo negde, da bi taj socijalni aspekt, da i ljudi oko nas isto bili zadovoljni, jer nismo samo mi.
to bi bilo lako, ti se izoluješ i samo si ti u pitanju i niko, i svi su ostali oko tebe nevažni. Ali tu su tvoji prijatelji, to je tvoja porodica, neko ima ženu, neko ima djecu i sada ti u jednom trenutku dve, tri godine učiš nešto, radiš, a tu nema napretka. I tu se ne vidi napredak. Ti vidiš da će da bude napredka i ti veruješ u to, ali ljudi oko tebe ne vide i oni, i oni mogu da ti pomute, da ti pomute razum. E, u tom trenutku ti treba da budeš da tvrdoglav, da kažeš ne, ja idem ovo do kraja, ne zanima me ništa šta drugi govore, a to je jako težak. To je jako teško. Pogotovo pogotovo kad je reč o učenju i pogotovo kad je reč o promeni karijere, to su stvari, svi koji menjamo karijeru, nebitno je koji je posao, to sam zaključio, sve generalizovano je. Svi mi u jednom trenutku udarimo roadblock, kad neko kaže pa dobro, dokle više, evo, prošlo ti je 6-7 mjeseci. Mi sad kažemo godinu dana je malo, ali kogod uđe u program, bilo šta, probajte samo godinu dana, probajte samo 20 dana da radite jednu istu stvar, namještite krevet, ko ne namješta. On će da pukne na 10. danu. Zato što nemamo naviku. To je i taj aspekt, ne samo u porodici, nego da se ne pomuti um, da se ne izgubi kolosek kada svi krenu da te odvraćaju od toga jer se vidi da nema napretka, to je jako teško. A koji je bio aha moment za tebe? Ne aha moment, nego moment ono kao mislim da ovo ide u dobrom pravcu. Kada si vidio pomak? Šta te najviše... Omak sam video posle 3 godine kad smo, to je bilo 2018. Dobro. Google je organizovao coding, nije Google, NBC, ja mislim da je organizovao jedan od najvećih u Majamiju hackathon. Hackathon je u stvari takmičenje gde dođu programeri, entrepreneuri, oni svi prave neke aplikacije, podele se u timove i prave. Nas je bilo oko 150 timova i ja sam krenuo na fudbal, igrali smo fudbal u Majamiju i tako sam u šorcu slučajno otišao, samo da vidim kako izgleda. I oni su me, pošto sam bio prijavljen, našli su mi da, pitali su me, ti došao si da se takmičiš i mene je bilo sramota da kažem ne, ja sam samo došao da vidim kako izgleda i da pobegnem. Ja sam rekao, pa da, došao sam da se takmičim i oni su mi dali kao koji je tvoj programski jezik, tad je bio JavaScript, ja sam napisao JavaScript na nekoj, kao ne, nije majice, nego kako se ono kaže, kao tag, i gde te onda neko ko me treba, JavaScript developer, u svakom slučaju uzela me jedan tim. Mi smo radili 3 dana, taj dan ostao sam tu, sva 3 dana sam ostao i osvojio sam Google Prize, smo osvojili. I to je bio pomak za mene da kažem, pa čekaj, ja ovo stvarno dobro znam, jer od 150 timova, neki timovi su dobili prvo, drugo i treću nagradu, mi smo dobili Google Prize, jer smo implementirali sve tehnologije koje je Google provajdovao za taj hackathon. I onda me Google rekruter zvao da li bi možda radio za Google, da li bi išao u San Francisco na razgovor za posao. I tad sam shvatio, pa čekaj, ja sam odli, dobro u ovome. Ovo je znači moment kad me baš briga više, u tom trenutku me više baš bilo briga šta će drugi da rade. Jel mi se dešavalo u toku te godine da bukvalno batalim sve. Bio sam pred odustajanjem 3-4 puta. Zato što moja ideja nije bila da se zaposlim kao junior developer. Ja sam odmah teo da se zaposlim kao mid-level senior. Kao neko ko je već dugo u poslu. Jer imao sam loš sliku u glavi da imam 34-5 godina i to kad budem učio bit će 36-7. I sad ja da budem junior developer i neko od 22-3-4 da bude junior developer, meni to nikako nije moglo diglo u mojoj glavi. Ja sam morao da napadam, za mene ja sam morao odmah da budem senior mid-level. Ništa drugo me nije zanimalo. I zato je meni trebalo toliko dugo. Da, ti si suštio preskočio jedan korak i napravio se sebi... Da, ja sam preskočio, ja sam se odmah zaposlio kao senior. Ja sam preskočio mnogo koraka. Sad kad vidim, kad radim, ja sam tek sad vidim koliko sam preskočio, sigurno 6 koraka. Malo li je? U poslu. Pa za mene je dobro. Svaka čast. Ne želim, da. Ali kako divan moment, kako divan moment si doživio da tako javno dobiješ potvrdu za sav svoj trud. Razumeš, nije kao, dobro, bilo bi divno da te neka agencija kontaktirala da si dobio odličan posao ovako, a i ti si inače takmičarskog duha. Tako da u takvom environmentu, u takvom momentu da dobiješ priznanje za sav rad, ja bih bila jako... ponosno na sebe i uzbuđira. Divan moment, ja mislim. Pa za mene je to bio najbolji moment, mislim, u životu pre nego da sam dobio i posao, jer to mi je dalo validaciju da ja znam šta radim.
Do sad niko nije mogo da mi da validation da to što radim je dobro. Ja sam radio male projekte, ali ne mogu da se računaju sa nekim kada ti stvarno radiš i pišeš kod i radiš nešto veliko i rešaš neki veći problem u nekom kompleksnom sistemu. I od momenta kada ja dobijam nagradu, kada se oni proglašavaju i mi završavamo, ja izlazim, idem kući posle tri neprespane noći, pošto hackathoni obično traju među 48 i 72 sata, gde svi kao, oni imaju taj neki nenormalni ritam, kao svi kao nešto kao programiramo 15-16 sati, 20 sati smo tamo. Bukvalno se ode kući, istuširaš se, prespavaš se, vraćaš se, gde sam ja na 4-5 sati spavanja i sad ti dobijaš validaciju i ja dolazim i kažem pa dobro, to je to. Sam više ni, u toj trenutku mi nije zanimalo i da li ću posao da dobijem. To je to, ja sam naučio. Ja sam osjećao kao programer i posle samo par meseci ja sam već počeo da radim kao senior front-end inženjer uz aplikaster i već pravio velike sisteme, pričao sa ljudima. Oni su pričali sa mnom kao da sam ja u poslu godinama, ne da mi je ovo prvi posao. Maltene. I donosi odluke posle četvrtog meseca zapošljenja koje mnogi ne donesu posle par godina u poslu. Da. Ali opet kažem, ja sam preskočio... Sad se rad isplatio, Slavo, sav rad, pogledaj. Pa sad si isplatio, da, ali tog trenutka je bilo je par puta sam čak sve knjige bacio u smeće. Sve, probudio se na jutro, rekao, ma nema, ovo ne, već, dok ovo već ide. Jesi kopao nazad ili si kupio nove? Ma, ušao sam, izvadio sam ih iz kontejnera, prosto ih stavio sve u crnu kesu i bacio dole, onda sam ih sve izvadio za sve laptopom. Dobro. A to su ti momenti kada ja sam moje bacala kroz prozor, pa mi ih je mama kupila. Opet dobro, fizika. Meni nije, na sreću nivo kosto sam, tad sam raskinuo s devojkom, tako da kad sam ih bacio, onda sam se pustio dole, vratio, rekao, čekaj da ih vratim. Popodne kad se smirio, sam ih vratio. Probudio sam se nešto, rekao, dok li sad ovo više, sad opet treba da idem u Starbucks da učimo, neki su na plaži, neki igraju futbal, bila je nedelja, neki idu na branč, ovde svi znamo branč jedu jaja, pa su svi zadovoljni. To sam ja, izvini. I srećni. Ne diraj me u branč. Da, to je meni najveća prevara u Americi, ta jaja nedeljom. Slavo, do sad smo bili prijatelji, molim te, nemojte da promijeniš. Pa dobro, jedem. Ne diraj me u jaja. Ja jedem isto. Ja isto jedem jaja, božem. Ali i nešto se dogodilo, ja... Izvini, dođi ljubavi, ljubavi, dođi. Ja se izvinjam. Ništa. Da, dobilo sam poziv na breakthrough. I tad sam bacio, to je bio decembar 2018. Ne bih zaboraviti, ja sam bacio sve knjige, posle mog rođendan je bio 3. Ja sam 6. bacio sve knjige i rekao, ok, šta sad? A u tom trenutku, kada sam bacio knjige, prijatelji moji s kojima sam radio bazene su se odlučili da se vrate za Srbiju i bukvalno taj biznis je polako, trebao sam već da tražim nešto drugo što ću da radim. Mm-hmm. Tako da je to baš bio težak period da se opstane da. Mentalno, da se opstane tu gde sam. A odatle sve dolazi, svati je snaga odatle. Ako tu posustaneš, tu kreću problemi. Znači, biti konstantno motivisan je stvarno jako teško. Ali ja znam da si ti neko ko, kad nešto kaže, to uradi. Znaš da tebe tako objašnjavaju ljudi? Pošto ima dosta zajedničkih prijatelja i kao Slavo kad nešto kaže, on će to uraditi. Ako kaže će se probudi u 4 da trenira, on se probudi u 4 da trenira. Da, to jeste. Ja da. Nisam taj lik 100%, ali kad god sam rekla da ću idem na branč, sam otišla. To želim da znaš. Kako ti sam, odakle tebi ta disciplina? Kako to dolazi tebi prirodno? Pa zato što kada sam počeo da menjam karijeru, onda sam pročitao... Mislim, sve knjige što se tiče self-helpa sam uspio da pročitam. Mm-hmm. I kada sam shvatio da mi nijedna od tih knjiga nije pomogla, samo sam ih sve lepo pročitao. A koja ti ipak pojavio... najbolja? Koja ti je ostala u sjećanju kao da je nešto dotaklo u tebi? Ne, koju bi preporučio? Sve u meni. Ne mogu sad da kažem jedna da nije. Svaka dotakne, zato što ona ti da napravi percepciju onoga što bi ti teo da budeš. I ti kada čitaš te self-help book, ti si u... non stop si nekako motivisan, u stvari ništa ne reši, stalo motivisan. Svaka te dotakne, zato što svaka ima dobru pouku, dobar zaključak, tako dalje. Ali ono što sam, što je mene dotaklo je stoicizam. Mm-hmm. I onda sam počeo da čitam o stoicizmu dosta i čitao sam knjigu od Marcusa Aurelius Meditation, pošto to nije klasična knjiga, Meditation je njegov journal koji je on pisao. Mm-hmm. I onda je u jednom od tih, to je bilo 2014. na 2015. On je
pisalo je ako treniraš svaki put da se osjećaš uncomfortable, kada dođu stvarno situacije da budeš, da izađeš iz zone komfora, te stresne situacije će ti biti ništa. I onda je, sam čitao malo dublje o stoicizmu i onda su bili kao svaki dan radi po jednu stvar gdje ćeš da budeš uncomfortable. I tako sam počeo da trčim, da ustajem u 4 ujutru, da menjam dan za noć. To je da menjam, sad sam ga izvrteo, da ustajem rano ujutru. Prvi mi je bio gol da krenem u 6, pa sam onda počeo da ustajem u 5, pa sam cijele godine jedne ustajao samo u 5. Tad mi se dan produžio neverovatno, tad sam bio mnogo produktivniji i sve. Onda sam počeo da trčim, trčao sam 2 milje 5, došao sam do, u jednom trenutku sam istrčao čak 49, skoro 7 milja. Onda sam počeo da radim tako neki endurance sports, kao što je bio Spartan Race, Ironman, to mi je sve bilo, to sam sve počeo da radim. Mm-hmm. Da mi izvuče iz zone komfora. I onda kada me, i tu sam počeo mentalno da jačam na tom, taj long running, trčanje na duže staze, to mi je nekako napravilo taj, da mentalno postaneš jak. I tu sam razmišljao svemu o čemu sam imao problema i to mi je bistrilo um non stop. To me u stvari vraćalo da budem tu. Kad izađem, kad imam problem ili nešto, ustanem u 5, čitam, malo učim, izađem da trčim i umjesto da trčim sat, ja trčim 2 sata i pređem umjesto 3-4 milje, pređem 15 milja, otprilike oko 20 i nešto kilometara. Za to vreme se boriš da prvo preživiš 10 km, pa se onda boriš da preživiš 15, pa ti onda proradi sueta, sad ću da izdržim do 20. E onda dok dođeš do 20, onda počneš da razmišljaš o svemu šta se događalo, kako se događalo, da vreme nekako prolazi, navikneš se da živiš, da si u tom diskomforu. Tako da sam taj diskomfor samo prenao posle i na učenje, na sedenje u Starbucksu. Fenomenalno. Zato mi se sve to povezalo. Nekako su se stvari povezale, ništa nije to bilo, sad ću samo ovo da radim. Pokušao sam da pronađem sebe. Istoži smo mi sa 30 i nešto, izgubimo svoj identitet, ko smo, šta smo i čime bi voli da se bavim. I da. Onda u tom traženju sebe sam pronašao milion stvari. Da. A koje bi trebao da promenim. Da, da, odlično. Prišao si problemu sa svih strana. Znači, nije samo da si mijenjao posao. Učio si ko si ti, šta želiš i učio si sebe da mijenjaš i poboljšaš. Sve sam mijenjao, da. Nije samo posao. Posao je samo jedna od grana. Mm-hmm. Tu je bilo milion stvari koje je trebalo da se promeni. Dan danas stoji. Da, život je rad, tako da uvijek treba da se mijenjamo. Uvijek ima nešto novo. Htjela sam da te pitam, ja obožavam da te pratim na Instagramu, zato što uvijek imaš neki novi grad, novo mjesto, novo iskustvo. Ti si, što bi se moderno nazvala, ili digitalni nomad, ili tako? Znači, ti putuješ i radiš iz grada s kojim želiš. Kakav je osjećaj uživati u plodovima svog rada? Ti si, znači, počeo ovo da čitao ovaj journey, ali si počeo zato što ti se nije dopadao i vidio si da ne možeš na duže staze raditi 16 sati, stajati na nogama. Znači, i šta sve ide u stajanje na nogama, šta sve ide uz te poslove. I htio si to da promijeniš, dobio si to. Ti sada živiš svoj idealan život. Kakav je tvoj osjećaj? Kako se osjećaš? Da li je to, uzimaš trenutke dnevno da se sebi zahvališ za sav rad? Ne. Ne zahvali se ni jednog trenutka sebi. Šalim se, kada tokom celog procesa postanete, promenilo mi se dosta toga zato što sam postao goal-oriented i ambitious. Sad počnem opet engleski, srpski. Postanete ambiciozni i nekako kada dođete do nekog gola, to je bar kod mene, već sutradan taj gol je ispunjen i osjeća se ogromna praznina. I ta ogromna praznina je nešto što kod mene mora da bude non-stop popunjena. Ja ne mogu, ispunio sam ovaj gol. Ja sad jeste, došao sam u situaciju kada mogu da putujem i da radim i da uživam i to, ja to i radim, putujem non stop, jer uživam u tome, dupe mi ne da mira kao cigan, samo stavim laptop na rame i putujem. Tako sam i obišao skoro 49 states u Americi, 49 država, ostale su mi još dve, mislim da je Missouri ili tako neka, Missouri i South Dakota, oni su mi ostali da obiđem i dan danas sad imam već dva road tripa koja pripremam za kraj godine, da vidim kanjone od Vegasa, pa idem do Lake Tahoe i tako dalje. Ali
ne stignem da zahvalim zato što zahvalio sam se kada sam taj kada sam došao do tog gola i kada sam vidio da sam ispunio, sad imam nove golove, ta praznina se ponovo popunila sa novim ambicijama, gde sada pokušavam te ambicije da stignem, ti golovi stalno skaču, kao da se penjem uz planinu gde ne mogu da se popnem, svaki put kad sam se popeo ima još dosta. Mm-hmm. E, to je nešto što mi se isto tokom tog putovanja, tokom tog, da kažem, učenja i journeya napravilo da postanem ambiciozan. Sad ne više li toliko goal-oriented, više ono, ovo je, tu sam, desam je, sad hoću nešto novo, hoću nešto drugo da napravim. Sad je to naravno mnogo lakše kada ja znam, kad ja iza sebe imam iskustva, uspio sam da promenim, uspio sam da preživim razno razne teškoće. Sada, mislim da sada te stvari koje dolaze posle više nisu toliko problematične, dalje ima problematike, ali kad sam ja preživeo onih 6-7 godina, sve ovo ostalo je sad samo zabava i uživanje. Nemam, najbolji deo od svega je što ja više nemam osjeći da radim. Za njih 5 godina nemam osjeći da radim. Iako sam stalno busy, kad god me neko zove, ja sam nešto busy i uvek kažem radim, ali ja nemam osjeći da radim. Jer ono što radite, ono što volite i u čemu ste dobri, to je samo uživanje. Tako da nemam ni radno vreme. Došao sam do tog situacije da ja više nemam klasično radno vreme. Moje radno vreme se vodi od 9 do 5, ali na poslu me niko ne pita ni kad sam došao, kad sam otišao, gde sam. Prošli put director of engineering u mojoj firmi, kad smo imali sastanak jedan na jedan, jer on ima sastanak sa leadership timom, me pita samo, jer nisam na aerodromu. Jer svaki put nekako pogodi kad me on pozove da sam na aerodromu. Čak nemam ni taj problem, čak nemam ni micromanagement niko iz tima da me gleda gde sam. Tako da što se toga tiče, ja stvarno nemam nikakva opterećenja. I mogu da uskladim se, da radim onako kako tebi meni odgovara. Da. Ali opet kažem, to je sve plod i njihovog poverenja koji imaju prema meni, jer šta god su mi rekli, ja sam dostavio. Kad god imaju neki veliki problem u firmi, ja sam sedeo tu i više nego što bi trebalo da se sedi, i vikendom i sve. Tako da nema... Zaradio si tu poziciju gdje si dobio svoju slobodu. Da, ove pozicije, da, to je zaradio sam, ali ne može se živjeti od kredita, to sam isto zaključio, mora non stop da se zarađuje. Može se dobije mali kredit za neke stvari, ali u ovom poslu, a mislim da je to svugde tako, kada dođemo do nekog cilja i ispunili smo i zaradili smo kredite, onda mi želimo da istrošimo taj kredit što je duže moguće, a kredita nema, kredit je samo jako kratak, mora non stop da se zarađuje. I to je jednostavno tako. I to, ako gledate sportiste, oni osvoje šampionske medalje, budu vrhunski sportisti i to je hype par meseci. Posle 10 godina mi svi zaboravimo te šampione od pre nekoliko godina. Zato kažem, ti krediti traju samo kratko, mora non stop da se zarađuju. Tako. Sad na sreću, ovo je, mi nismo sportisti, ali ako poredimo tako neke stvari, zato uvek mora da se radi na sebi zarad novih kredita, zarad novih uspeha. Tako. Nema stajanja. Tako je. Približavamo se satu i znam da nas malo i kasnili. Izvinjavam ti se, znam da si ti zauzet. Kako ljudi mogu da te pronađu? Može da ti se javi, mogu da ti se jave ljudi koji žive bilo gdje, je li tako? Taj kurs se radi od kuće, koliko sam shvatila. I gdje mogu da ti se jave i kako mogu da potraže tvoj program, da malo više pročitaju o njemu. I šta bi im dao onako kao hook, kao neku poruku za zašto se priključiti tvom programu? Mislim, svih ovih sat vremena sve što smo govorili vodi ka tome. Ali kako bi to sažeo? Kako bi to sažeo? Mm-hmm. Ajde, ovako sad. Nisam razmišljao mm-hmm. o tome, ali jedna je stvar. Izdržite i kad je teško, to bi bio moto možda neki, ne znam. Pa čak ni to nije moto. Promeni sebe. Eto, to je moto. Jer ti nećeš ovdje, ti ćeš doći na kurs i najmanje što ćeš da naučiš je da postaneš software inženjer. Mislim, to će tebi u glavi, to će svima da bude u glavi samo da dobijem remote posao i sve. Mm-hmm. To ćeš dobiti sigurno. Ono što ćeš sigurno dobiti, ti ćeš da promeniš sebe 100%. I plus upoznaćeš ljude koji su
na putu da promene sebe ili su već promenili sebe i to je ono što je jako zanimljivo. Da, a čula sam da vi radite i neke izazove, da mora da se trenira svakog dana, da se zapisuje koliko se trenira, jer sam to dobro shvatila. Jeste. Zato što je fizički aspekt jako bitan da bi se mentalno uspelo da se isprati sve što ovaj kurs, ne samo ovaj kurs, nego bilo šta u životu je smjerno. Ja, ako smo vitalni i zdravi, sve ostalo je posle mnogo lakše. Da, vi ste u stvari jedna zajednica, vi ste kao community, to nije običan kurs. Ja znam, znači, naša zajednička prijateljica, ona je potpuno motivisana. Ona je motivisana i da trenira svakog dana, motivisana je da uči, da čita nove knjige koje preporučujete. Jednostavno, vi ne samo da učite, kao što si rekao, da postanete inženjer, jednostavno, imate tu zajednicu koja motiviše i raste zajedno, što mislim da je danas jako rijetko i jako vrijedno. A jeste, zato što najmanji problem je da se promeni karijera. U stvari, to je najveći problem, ali ne možemo da promenimo karijeru ako ne promenimo sebe. I to svi mora da shvate. Ako hoće da promene bilo koju karijeru, oni prvo mora da krenu da promene sebe. I ti, kada dođeš na mentorship, ti dođeš na idejom da promeniš karijeru, ali mi moramo da nađemo trigger da promenimo svašta kod tebe da bi uspeli uopšte da promenimo taj deo, da bi ti uspeli da ti promenimo karijeru. I zato promeni sebe je, ja mislim da je glavni moto trenutnog mentorshipa. I to će uvijek da bude tako. I sad evo, da pričam sa tri nova polaznika, mi samo prvo učimo da nauči i prvo učimo da steknu motiv da budu tu, a posle krećemo sve ostalo da radimo. I to je najvažnija stvar. Odlično, dobili smo i naziv bilo šta da uči, promeni se. Zvaće se Promeni sebe, to je to. Zvanično smo je krstili. Puno ti hvala. Stvarno sam jako uživala u razgovoru i uživala sam da naučim nešto o vašem programu, mada kažem ti preko naše prijateljice i čujem svašta na osob, zato to je bio jedan i od razloga da te pozovem u emisiju. Nastavit ću da te pratim na Instagramu, da uživam i da živim kroz tebe tvoje putovanja, pošto ideš svuda gdje ja nisam bila. I stvarno, za sve ljude koji se osjećaju da su možda zaglavljeni u životu, zaglavljeni u karijeri, žele nešto da promijene, žele da promijene sebe, žele da se bavi nekim poslom koji je danas tražen, imaju više strpljenja od mene. Mislim da definitivno je ovo jedna od opcija koja ne samo da daje rezultate na poslovnom, već i na ličnom nivou, a nije li prelijepo spojiti to zajedno. Hvala ti puno. Nema na čemu. Hvala tebi što si me pozvala. Bilo mi je drago. Ako nekome ovo bude korisno, meni će da bude puno srce da smo pomogli još nekome da promeni karijeru i da promeni sebe. To je najvažnija stvar u životu. Sve ostalo će doći. Tako je. Ćao, vidimo se. Ćao.